Situacija u Beloj kući nikad nije bila napetija, a odnosi između učesnika malo pred finala ne doprinose stišavanju tenzija za crnim stolom. Nakon pitanja starih učesnika usledila je emisija nominacije sa voditeljkom Ivanom Šopić. Učesnici su birali između Nenada Macanović Bebice i Miljane Kulić. Veče je otvorio Lazar Čolić Zola. On je govorio u vezi Nenada Macanovića Bebice, pa dokazao da mu je Miljana Kulić bila viši cilj. Zola emotivnim govorom uznemirio Miljanu, otkrio da ga je uništila za sve pare kao i da će se teško oporavati od odnosa koji je imao sa njom.